Svima pozdrav! Dobrodošli u moj novi vlog. Znači, danas sam htio sam da vam kažem, danas ćemo ići u kino, gledamo Fast and Furious 8. Prostaci jedni, bezobrazno. Jebu vas. Idemo da gledamo Fast and Furious 8, ovo je kratko javljanje. Imamo još 2 sata od početka filma, a ja ću sad krenuti i znači ćemo i javljam vam se čim dođem tamo u kino. Vidimo se, ćao.